Na ovom prostoru se planira izgradnja parkinga, Tako pošto je. je u zaštićenoj zoni za potrebe definisanja izgradnje, radimo probna arheološka istraživanja da vidimo, da utvrdimo rasprostiranje arheologije u vertikalnom i horizontalnom smislu na čitavom prostoru, kako bi znali šta dalje da se radi po pitanju zaštite arheološkog nasleđa. Kakve su vaše pretpostavke? Koje su indicije? Pazite, prva i osnovna stvar, mi smo u neposrednom okruženju Momčilog grada. Da, pod zaštitom. Tako da, u neposrednom okruženju utvrđenja. A jedna od indicija je bila da može da se nađu, da mogu da se nađu ostaci iz perioda Turesa, odnosno iz antičkog perioda, tako da... Dobro. Naš je tu sad zadatak da vidimo šta ima od arheologije, koja je stratigrafija i kako se prostire na prostoru koji je praktično ugrožen izgradnjom. A ideja oko izgradnje parkinga i pratećih objekata za potrebe posetilaca, ja mislim da je više nego dobra, zato što je ovaj prostor idealan za tako nešto, a sama tvrđava zaslužuje da se podigne na jedan viši nivo, da bude ozbiljni pristup u smislu turističke eksploatacije, da ovde pored parkinga postoji neki vizitorski centar, toalet za posetioce. Ovo je najbolja zapravo pozicija za to. Jeste vi već tu videli nešto što je upravo ovo što vi kažete? Mi smo krenuli pre par dana i krenuli smo da radimo mašinski iskop koji je rađen do, znači radili smo do pojave nekog kulturnog arheološkog sloja. Aha. Pošto smo bili sprečeni da radimo recimo geofiziku ili neku drugu metodu, nedestruktivnu metodu detekcije. Dobro. S obzirom da je čitav prostor još pre nekih 20-30 godina nasut, ovaj prostor je korišćen kao parking i ima nasutog šljunka, tucanika i onda sva što sipano. I onda je praktično nemoguće da, mislim, besmisleno je da radimo geofiziku, bilo koju metodu geofizike, zato što jednostavno nećemo dobiti nikakav rezultat, jer će bilo koja metoda geofizike imati nekakav, da kažem, kontaminiran snimak. Takođe nismo mogli da radimo neka istražna bušenja, zato što imamo taj sloj koji je tvrd i on jednostavno može samo mašinom, odnosno... Ovako, gledano, da. To su ovi slojevi gore, je li tako? U ovom delu nema, u ovom konkretno delu, krajnje severnom delu, nema tog tucanika toliko. Vidi se, samo, vidite gore. Da, to sam mislio. To je otprilike to, ali ispod toga imamo još jedan sloj neke nivelacije. On može lepo se vidi, znači vidi se i smeće, verovatno iz onog perioda kad je ovaj prostor korišćen kao nekakva deponija, koliko sam razumeo. I ispod toga je kulturni sloj iz srednjovekovnog perioda. A ovo, što se vidi ovo belo kamenčić, šta je to? Na što misli? Evo tu. Pa to je deo tog kulturnog sloja iz najverovatnije srednjovekovnog perioda. I šta vi pretpostavljate da bi tu moglo sve da postoji? Pa imamo ostatke života iz tog perioda, e sad, da li ćemo imati neke objekte ili ne, ja ne mogu to sad ništa da vam kažem, jer smo tek... Ne, vi ste došli ovde na sigurno, a ne da to hoću, jer jedno je tvrđava 50 metara odavde, je li tako? Tako je, da. Tako je. Ali mi smo ovde van prostora same tvrđave.